Ćao ljudi, došli danas u novi video i ovo će biti malo kraći video, zašto? Samo imam jedan tutorial za vas i to da pokažem kako to skinuti moju aplikaciju na vaš telefon. Samo da znate, nije virus aplikacija, možete slobodno instalirati. Ali šta trebamo prvo da uradimo? Prvo trebamo da uđemo ovdje i vidimo ovdje neku stranicu, a lijevo te stranice kliknemo ovo. Onda vidimo sajt, Discord i aplikacija. Možete i da kliknete aplikacija, a možete i sajt, ali ja bih kliknuo aplikaciju. Uđemo u aplikaciju i vama će se pojaviti nešto kao Auto Home Screen. Kada vam tu klikne Auto Home Screen, vi kliknete da to, ja mislim, jesu tako nešto piše, Auto Home Screen. Pa onda ćete imati moju aplikaciju na vaš telefon, kao što ja imam, sad ću da vam pokažem. Evo ga ovdje. Pa i onda možete da vidite sve, čekaj ovo nešto drugo, vidite. Samo možete vidjeti ovo. I kad vam skinute aplikaciju možete vidjeti sve u jednoj aplikaciji. Samo da znate, ovo je jako mala aplikacija, ima oko 1 MB, je pravljeno oko Chroma i HTML je tako nešto. HTTPS valja nešto, tako nešto, ne znam, nemam pojma. I to je to. Znači, nadam se da ste uživali u ovom videu i shvatili kako da skinete moju aplikaciju. Samo što je kod mene nije pisalo Auto Home Screen, a kod vas će pisati i kad vas što pita, kliknite jedno zeleno dugme sa tekstom. Sa engleskom, ja mislim, reću. Onda, kad vi kliknete, onda ćete imati ovakvu aplikaciju kao što ja imam. I to je bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali i ćao!